Nije mu stalo ni malo. Bivši učesnik zadruge Marko Đedović sada je postao voditelj popularnog reality programa. Gledaoci mu već traže zamerke, govore da nije ni nalik bivšem voditelju programa Milanu Miloševiću. Poznat po lajavom jeziku i tome da voli do plete bez ustručavanja, Marko se dotakao teme Ivana Marinkovića i njegovog odnosa sa sinom Željkom Kulićem, kojeg do skoro nije viđao. Je li Ivan Marinković iskren kad priča da želi da se zbliži s detetom? Ne znam, voleo bih da je tako. Treba da bude uz dete, ne može na odnos sa njim da utiče to kakav je on u datom momentu sa Marijom i Miljanom Kulić. Ne sviđa mi se priča o alkoholizmu, kao to je pobedio, a pije na kvarno. 5 godina nije hteo da viđe dete, pa mu se pojavi želja baš u realitiju. Šanse su veće da nešto drugo priča, ali se nadam da će me vreme demantovati. Na intervjuima nikomu ne veruje da je iskren, plus svi misle da je zaljubljen u Aleksandru, iako ga kod kuće čeka verenica, istakao Đedović za Svet.